Eto, dragi naši, krenuli smo, zapravo krenuli smo već odavno. Idemo u Božidarevićevu na pregled za taj... Bartolov indeks. Bartolov indeks mi treba za... Inkluzivni dodatak, opet da. Su ga poslali na zviždače. Makal imam trajno. Trajno, ali eto. Da. Mali je super, mali je aktivan, dobro se je odmorio. Sad spava, dobije prvu dozu mlijeka i eto, šta drugo ljude ki reći, kako je, tako da, eto, a, oj, dakle, ovaj korijen niko ne rješava, ovaj, to, druga stvar, mi se poslije toga vraćamo kući i onda ćemo nastaviti sa daljnjim radovima, danas su na tapeti nekakve stare režije, slike i tako, to ćemo se početi rješavati, čak idemo tu da se sad s ovim inaugurujemo i tako, eto, ne znam šta bi čovjek više rekao, ali možemo i da, novi mobitel je stigao, vidjet ćete aparat koji smo kupili za rezanje, pravljenje rezanaca papira, napravit ćemo neku zezanciju. Jučer smo ga probavali snimati, da smo tako taj video snimili kopijani, ali eto, vidjet ćete. Da, snimali smo, ali nije uspjelo. Da. Ova hranilica je jedna došla, koja je 3:1 hranilica, visoka stolica i ovaj... Nismo uspjeli namontirati. Uljačka, nismo njezinu navlaku uspjeli namontirati, pa ćemo probati danas, možda ili sutra, pozvati gospođu da ona proba, ako ne, onda da zamijeni to u... Da, ne znam, jednostavno ne ide. Danas ona ima auto, pa danas odvede autom u ovaj... Da. Tak moramo mi nešto za sebe vidjeti. Da. Tamo. Pa da. Ćemo zamoliti u jedno da nas odvede ako može do toga i gotovo. A možemo si mi malo prošetiti. Možemo, da. Da. Eto, sad stižemo u dom. Eto, može. Mi se sad rastajemo. Tu i ja ću vam javiti šta je bilo i kak je bilo i tako da eto, ovo će biti malo kraći video, možda 2-3 minute. Da, i su se jedva čekali. I su se jedva čekali na novi mobitel da se montiram. Da. Ali će biti brutala za snimanje, ja ti kažem. Dobro. Eto, a mi se vidimo, ljudeki. Tako. Pozdrav. Pozdrav. Eto, dragi naši. Mi riješili i ovaj posao. Da. Pa mi smo vam zato... Za tjedan dana gotovo. Da, i taj ćete video uskoro vidjeti, sve ćete vidjeti. Znate kako se ono kaže, eko par razbijači, ne eko obitelj razbijači. Ovaj, sutra, to je prek sutra, u 17:30 smo na Goljaku. Joj, da. U 17:30 popodne. Isuse Bože, dragi Bože, što se može. Dobro. Da. Eto, to je to. Znači, da. Opet to mali sat vremena prije vježbanja jede. Pa. Hapa, da. Ne znam kak bi vam ljudek i rekao. Pa Bože moj. Eto, mi smo riješili sve do dana. Sve dana što je trebalo. Da. Pa mi smo eko par obitelj. Eko obitelj, ja se ispričavam ljudeki. A moja supruga dio, aha, vidim je u kadru, evo vidim je, vidim neku tetu u špiglu. Moram se ubacit u traku, dok se ova teta makne, oj, ko njoj dade vozačku majku, ne. Žene su vam nekad najgore u prometu, da, najgore u prometu. Eto, to je to. Da. Šta veli, aha dobro neću da. Ja sam već šta veli mama dok si ono zvala, dobro. Dobro, sad ćemo mi to reći kaj je, da ona zna da što bi rekla i to je to. E da, to je to, glavno sad tu se negdje odjavljujemo polako. Onda odjavi video, ja neću više. Odjavljujemo video, to je do sljedećih videa, šerajte, lajkajte, preporučujte dalje. Prst gore, dijelite videa ako ovo trebate nekome i to je to. Da. I molim lijepo, kak ste krenuli sa lijepim
i pozitivnim komentarima, tako nastavite, a mi se vidimo. Thank you.